Zdravo drugari! Danas pripremamo božićnu česticu i to onako kako se priprema u Vojvodini. U Vojvodini je to slatka pita sa orasima. I ja sam ovde već počela da ređam sastojke koji su nam potrebni, a potrebno nam je 400 g oraha, 200 g suvog grožđa, 300 g kristal šećera, 250 do 300 ml mleka, 150 ml ulja, a osim toga treba će nam još i med i 500 g tankih kora. Spisak svih sastojaka uvek možete pronaći ispod videa. Prvo što radimo je da orahe sameljamo. Mlevene orahe zatim istresamo u jednu posudu, malo veću, dodajemo šećer. Orahe možete da meljete, blendirate, seckate, šta god hoćete. I dodajemo 200 g suvog grožđa. Ovde se suvo grožđe ne potapa u vrelu vodu, zato što će u toku pečenja, kada dođe u dodir sa mlekom i uljem, u vreloj rerni da otpusti. I sad ovu smesu izmešamo. Na redu je pranje novčića. Novčić se stavlja i u jednu i u drugu česnicu i pogrešne česnice nema, samo zavisi u kojem kraju živite. Novčić koji ćete da stavite, sami odaberite da li će biti od 5, 10, 20. Ja uvek stavljam najveći, ne znam nija zašto, tako radi moj tata, pa sad tako radim i ja. Sad sam ovde usula sodu bikarbonu i sirće. Ostavljamo malo da proradi, a zatim ćemo nekom starom četkicom novčić da istrljamo. Novčić ću ostaviti ovde još malo da odstoji, a zatim ću sipati vode pa ću ga isprati. Kore smo raširili i sad sledeće što radimo je da ih ukrojimo. Stavite ovako pleh i okolo obsečete. Ove lepe kore koristit ćemo gore i dole, a ovaj višak stavljat ćemo u sredinu. Dno pleha premazujemo uljem, a zatim stavljamo prvu koru. Koru ovako malo isprskamo uljem, pa stavljamo drugu. Drugu koru isprskamo sa malo mleka. Stavimo 2-3 kašike nadeva. Rasporedimo svuda pomalo. I nastavljamo sad ovako da stavljamo kore. Evo sad ću iskoristiti ove koje nisu ukrojene. I ređamo ovako do kraja dok ne utrošimo i kore i fila. Sad kad već budete negde na sredini slaganja kora i filovanja, stavite paricu. Nemojte to zaboraviti. Meni to ume da se desi. Zadnjih 15 godina ja pravim česnicu i nekoliko puta mi se desilo da ne stavim paricu. I onda se setim u toku pečenja, jer je vidim tu negde na stolu. I onda brzo vadim sve iz rerne, pa podižem krajeve, pa uguravam unutra, znači smejurija. Običaj parice u jednom kraju je da se čuva celu godinu. Dok sam za drugi kraj čula da kada se kupuje nešto jako bitno u kući te godine, da se ta parica da. Kakav je običaj kod vas? Slobodno mi napišite u komentarima koju vrstu česnice pravite i odakle nam pišete. U palanci na Dunavu čarda svirala je uvek dobra banda. Sad kada smo došli skoro do kraja, stavljamo i poslednji red oraha, šećera i suvog grožđa i utrošimo svo preostalo mleko. I sad od gore stavimo preostale 2 kore i premažete ulje. Česnicu bi sada trebali da isečemo, ali pre nego što isečemo, mi ćemo malo da je podignemo na jednu pa na drugu stranu, kako bi nam mleko i ulje svuda prošle. Pošto smo česnicu isekli, uključit ćemo rernu da se zagreje na 180 stepeni, a česnica će za to vreme da odstoji kako bi se svi ukusi lepo sjedinili. Sad preko ja stavljam. Ovo je papir za pečenje koji je umočen u vodu. Znači samo ga umočite i on omekša.
Ovo radim kako mi česnica od gore ne bi izgorela. Kada se rena zagreje, nosimo je da se peče. Česnica nam se ispekla. Pekli smo je između 35 i 40 minuta, zavisno koliko pečeno vi volite. I sad ovde uzimamo med koji smo prvo omekšali u mikrotalasnoj ili na pari i svaku ovu kockicu ćemo premazati sa malo meda. Papir za pečenje sam skinula posle 20 minuta. Pošto smo je premazali, ostavljamo je da se ohladi. Česnica se pravi na božićno jutro, a servira obično posle božićnog ručka.